Глава друга. Опет подигох очи своје и видјех, и гле, човјек и у руци му уже мјерачко. И рекох, куда идеш? А он ми рече, да измјерим Јерузалем, да видим колика му је ширина и колика му је дужина. И гле, анђео који говораше са мном, изиђе, и други анђео изиђе му насусрет. И рече му, трчи, говори оно младићу и реци, Јерузалемљани ће се населити по селима ради мноштва људи и стоке што ће бити у њему. I ja ću mu, govori Gospod, biti zid ognjen u naokolo i bit ću za slavu usred njega. Ej, ej, bježite iz zemlje sjeverne, govori Gospod, jer vas razasuh u četiri vjetra nebeska, govori Gospod. Ej, Sione, koji sjediš kod kćeri Babilonske, izbavi se, jer ovako veli Gospod nad vojskama. Za slavom poslame k narodima koji vas oplijeniše, jer ko tiče u vas, tiče u zjenicu oka njegova. Jer evo ja ću mahnuti rukom svojom na njih i bit će plijen slugama svojim i poznaćete da me je poslao Gospod nad vojskama. Pjevaj i veseli se kćeri Sionska, jer evo ja idem i nastavaću usred tebe, govori Gospod. I mnogi će se narodi prilijepiti ka Gospodu u taj dan i bit će mi narod i ja ću nastavati usred tebe i poznaćeš da me je poslao k tebi Gospod nad vojskama. I Gospod će naslijediti Judu, svoj dio u zemlji svetoj, i opet će izabrati Jeruzalem. Neka muči svako tijelo pred Gospodom, jer usta iz svetoga stana svojega.